Dobroveče, poštovani gledalci. Gledate emisiju Razgovor Plus televizije Valjevo Plus. Povodom manifestacije Mišićevi dani u Mionici je boravila ministarka državne uprave i lokalne samouprave Marija Obradović i to je bio razlog da sa njom porazgovaramo o različitim segmentima razvoja uprava u Republici Srbiji, ali i same opštine Mionica. Ministarka, hvala vam što ste izvojili vreme i što govorite za naš program. Hvala vama i dobroveče, gledalci. Evo, vi ste na ovoj funkciji od oktobra 2020. godine i evo za nepunih godinu dana, da li ste uspeli da sagledate sve te neke segmente razvoja lokalnih uprava u našoj zemlji? Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u Republici Srbiji zaista jeste roditeljska kuća gradovima i opštinama i kada to kažem, mislim pre svega da na prvom mestu treba dobro poznavati situaciju u gradovima i opštinama, a onda biti tu njima i od pomoći. Šta to zapravo znači? Samo Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave nema veliki budžet i zaista gradovi i opštine i ne očekuju, osim onih već predviđenih sredstava budžetskim fondom, ili kroz različite međunarodne projekte gde preko Madulsa ta sredstva dolaze do gradova i opština. Dakle, pre svega oni od nas očekuju dobru koordinaciju sa drugim gradovima i opštinama i ono što jeste bitno, to je pomoć malim opštinama, manjim, sa manjim brojem stanovnika, jer oni imaju manja sredstva kojima raspolažu, a imaju mnogo veće infrastrukturne i neke komunalne probleme, samim tim što nema mnogo sredstava u budžetu. I tu mi istupamo na scenu time što prvo pomažemo oko planiranja, oko infrastrukturnih projekata, takođe u okviru tog budžetskog fonda koji raspisujemo jednom godišnje, a trudit ćemo se do kraja godine da uradimo i jedan vanredni budžetski fond, mi kroz 4 cilja. Jedan od njih je izgradnja infrastrukturnih projekata i to je uvek vrlo zanimljivo gradovima i opštinama. Druga stavka je finansiranje i unapređenje procesa e-uprave, odnosno da naši gradovi i opštine postanu mnogo moderniji, da se softverski bolje opreme, da budu deo velikih sistema, da mnoge podatke, dokumenta i arhivu prebacimo u digitalizovanu formu, pa da to bude mnogo lakše za funkcionisanje i da gradovima i opštinama bude lakše da prema građanima pružaju moderniju uslugu. Dakle, prva stvar je bila infrastruktura, druga je unapređenje e-uprave, odnosno lokalne samouprave. Po trećem cilju to je pomoć pri elementarnim nepogodama, prirodnim katastrofama i tu se odvaja novac i za sprečavanje nekih od tih pojava i za pomoć. Dakle, bilo da je to uređenje nekih kanala, čišćenje ili nabavljanje nekih protivplavnih sistema, protivgradnih raketa, dakle sve ono što može da pomogne. I četvrti cilj, gde smo, to je jedan od povoda zbog čega smo u Mionici, to je finansiranje različitih turističkih i kulturnih manifestacija i upravo Mišićevi dani koji su 25. jubilarni i naravno 100. godina od rođenja Vojvode Mišića, to je izuzetna situacija u kojoj je bilo zaista čast pomoći. Mi smo sa 4.100.000 dinara pomogli tu manifestaciju Mišićevi dani, ali pričat ćemo kasnije, takođe smo i za jedan deo vodovodne mreže izdvojili neka sredstva ispred Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, ali da se vratim na ove Mišićeve dane, za nas je bilo veoma važno da pomognemo Mionici da ovo sve protekne što bogatije, da se što dostojnije obeleži, jer zaista ono što je Vojvoda Mišić ne samo za ovaj kraj, nego za celu Srbiju i za istoriju Srbije uradio, najmanje što može zaslužuje da ovde u njegovom kraju imamo tako veliku manifestaciju i da ne samo mi koji smo učili detaljno iz udžbenika šta je to i kakve su to bitke i pobede koje on izvojevao, bitno je i da novi naraštaj uče iz te priče, te pobedničke priče, da život zaista može da bude težak i zaista je pun izazova i često su pred vama mnogo veće sile i bure nego što vi možete sami da izdržite. Ali ako u vama nema straha, ako znate zašto se borite, mislim da onda neka sloga, sva snaga koju čovek upotrebi, sad ja pričam u prenosnom smislu, ali to važi i za pojedinca i za zajednice, ako smo složni, ako upotrebimo svu snagu koju imamo, ako smo svim srcem za neki veliki cilj,
Mislim da onda ništa ne može da nas zaustavi i da, kao što kažu, sreća prati hrabre, da tako treba da idemo i napred, tako se negdje i Srbija danas nalazi u sličnoj situaciji gdje je svi napadaju, gdje je mnogo krupnije zemlje i vojno i ekonomski i brojnije po svim resursima su se okomile na Srbiju. Čini se da mi ne spuštamo glavu, da idemo napred i da onako stameno branimo ono što je naše u ovom trenutku, da povežem priču i sa borbom predsjednika Vučića koja se odvija kada je Kosmet u pitanju. I u ovom trenutku zaista niko od nas ne treba ni da razmišlja da ćemo pedalj jedan odstupiti od onoga što je zemlja Srbija. I ono što su političke igre u ovom trenutku, neće nas skloniti sa tog puta da se za prava Srba na Kosovu i Metohiji, za srpsko ognjište na Kosmetu borimo jače nego ikada, bez obzira na teške okolnosti u kojima se nalazi. A sada se vratimo na priču o razvoju lokalnih uprava. Pomenuli ste i sami problem sa infrastrukturom i problem sa vodosnabdevanjem. To su samo neki od problema sa kojim se suočavaju generalno građani u našoj zemlji, pogotovo i u malim mestima. Koliko ministarstvo može da pomogne, ministarstvo na kom ste vi čelu, i da li zapravo predstavnici lokalnih samouprava znaju i na koji način mogu da vam se obrate za pomoć? To ste dobro primetili, ali ima jedne stvari koju bi ja sad htjela da sugerišem u ovom razgovoru, bez obzira i na nedovoljna sredstva i na to što većina gradova i opština u Srbiji nije toliko ni finansijski jaka i nisu velike, niti razvijene. Ima stvari koje mi možemo da uradimo, svako od nas u svojoj sredini, i bez toga, znate, neka rupa na lokalnom putu, ne morate da čekate ministra Momirovića da vam on to učini. Znači, možemo mi ovdje nekim svojim trudom da krenemo, da primetimo problem, da pronađemo način da se reši. Ako imate problem sa otpadom, ako su kanali pored puteva zapušeni, odnosno ako su zarasli u korovi, ako su puni nekog otpada i svega onoga što je normalno, da normalno pod znakom pod znacima navoda, u pravu ste, htjela sam da kažem znakom uzvike, jer to i jeste za uzviku. Normalno je u Srbiji da se baca otpad svud po gdje god ljudi nađu zgodno. Za to nam ne treba ministarka ekologije. Znači, nije potrebno da Irena Vujović dođe ovdje ili da posebno izdvoji sredstva, tu smo mi, da na lokalu probamo, mi koji živimo u tim sredinama, da se to sve raščisti. Prve akcije neke koje su sprovedene na terenu gdje su se meštani organizovali, pa očistili neke divlje deponije, pa raskrčili neke delove, očistili neke kanale da ne bi dolazilo do poplava, do izlivanja, do bujičnih potoka, sve to je nešto što mi možemo da uradimo i sami bez sredstava Republike. I kada ujedinite tu moć i snagu na lokalu uz dobrog rukovodioca, kao što je to predsjednik opštine Mionica Boban Janković, koji je zaista na terenu izuzetno aktivan i stalno u kontaktu sa svojim meštanima, sa sugrađanima, onda ne može da izostane rezultat. I Republika svakako to prepoznaje, i različita ministarstva, institucije koje žele da ulažu u Mionicu, i kaže, meni je bila čast da pomognemo Mišićeve dane, a onda jedan od velikih problema, pošto baš dolazeći ovdje, jedna velika tabla se nalazi u opštini Mionica, i tu su onako pobrojani svi veći projekti, od onih infrastrukturnih do različitih kulturnih projekata, nešto što se tiče obnove vrtića, ambulanti, škola, dakle sve ono što su ključne stvari kojima se vi bavite u lokalnoj samoupravi, a mi smo iz ministarstva, dakle pored ta 4 miliona za Mišićeve dane, izdvojili 16,2 miliona dinara za vodosnabdevanje. To je samo deo opštine Mionica, cevovod Kotline Rajković, i povezivanje podsistema Krčmar Rajković i Rovni,
to ćete vi ovde tačno znati na koje se naselje odnosi, ali vam moram reći da ovo zašto smo mi odvojili novac i sam predsednik opštine Janković je rekao da ima nekih preduslova, jer je vodovod inače slaba tačka kada je Mionica u pitanju i na tome moramo mnogo ozbiljnije da radimo nego do sada. I evo sad kad smo spomenuli Rajković, a verovatno ćemo pričati kasnije o vakcinaciji, znam da je tamo bio jedan od izmeštenih punktova gde se takođe radila vakcinacija, doduše i sada, samo jednom nedeljno, ali verujem da će to biti bolje, ali pričat ćemo kasnije o vakcinaciji. Pričamo o razvoju Srbije, onda se uglavnom vezujemo za projekt, jer se uglavnom razvoj i kulture i privrede i sporta vezuje za, zapravo se realizuje kroz razne projekte. Koji su to projekti vašeg ministarstva i na koji način određujete i koji su zapravo prioriteti kada birate projekt? Rekoh na početku, mi nemamo veliki budžet u ministarstvu. Naš budžet je 1,8 milijardi dinara. To je u poređenju sa ostalim ministarstvima, posebno kojima kapitalne investicije, zaista mali budžet. Mnogi gradovi u Srbiji imaju veći budžet od našeg ministarstva, ali to je dovoljno za realizaciju tog budžetskog fonda. Na početku sam govorila ona četiri cilja, četiri različite vrste projekata koje finansiramo, i on je bio ove godine 460 miliona dinara koje smo podelili različitim gradovima i opštinama, i mi smo negde oko 70-aka gradova i opština uspeli da opredelimo sredstva. I bilo je izuzetno teško, jer to onda nisu velike sume, pa smo morali u saradnji sa gradovima i opštinama da razgovaramo o njihovom učešću obaveznom, kako bismo mogli da realizujemo nešto od projekata, ali je nama važno da započnemo i kod velikih projekata barem prvu fazu izgradnje ili projektovanja određenog cilja i plana unutar gradova i opštine, jer znate, kad ljude podstaknete da krene nešto da radi, onda će teško da zastane, pa ćemo sledeće godine nastaviti sledeću fazu. I zato kaže on, to je taj budžetski fond. Druga stvar, za budžetski fond je još zanimljivo koliko su se ove godine probudili gradovi i opštine, i oni su aplicirali za 5 puta veću sumu nego što iznosi budžetski fond, i bilo nam je jako teško, to je bilo 225 aplikacija, samo 70 gradova i opština je dobilo neki od projekata za finansiranje odobrene. Hoću da vam kažem da je jasno da je ovo malo novca i da je potrebno da bude više, ali eto, u nekom dogovoru smo uspeli po nešto da uradimo. Druga velika priča oko finansiranja iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave je priča o JUM-u, to je jedinstveno upravno mesto, i to je jako zanimljiva priča, jer vi u jednoj šalter sali zapravo napravite sve ono što je ljudima potrebno da idu po različitim kancelarijama i službama unutar opštinske uprave, pa i u nekim okolnim institucijama. Recimo, ono što jeste naš predlog, da se okupi 5-6 različitih službi, tu obavezno bude matična služba, tu bude služba za društvene delatnosti, dakle tamo gde predajete zahteve za različite dečije dodatke, materinske dodatke, neke invalidnine, boračka pitanja, sve ono što inače država daje kroz svoje socijalne davanja. Često je tu lokalna poreska administracija, često bude katastar, često bude i šalter MUP-a, odnosno pošte, jer je zgodno da platite na jednom mestu to što vam je neophodno, i u zavisnosti, naravno, obavezne inspekcije tu budu, odeljenje urbanizma, ko može da organizuje, ali važno je da ljudi sada na jednom mestu, u jednoj šalter sali, softverski uvezanim bazama, na jednom šalteru dobiju informaciju koju im treba, da ne idete po različitim kancelarijama i da gubite vreme i novac. Ovako ćete na jednom mestu i uplatiti, i na jednom mestu ćete dobiti dokument. Sada već više potraga za izvodom iz matične knjige, za izvod iz državljanstva, odnosno potvrdu o državljanstvu, sve to dobijate na jednom mestu. Upis u vrtić, upis u škole, sada se dešava automatski u vrtići i školama, gde vi samo podnesete zahtev, a vrtić ili škola potražuju izvod, i to još uvijek mnogi roditelji ne znaju, i dolaze u opštinu i traže izvod iz matične knjige rođenih za decu, ne znajući da će to same institucije da potraže njihovo ime. Ali, kao što ste videli, da mi u trenutku kada je vakcinacija, zaista ne vakcinacija nego epidemija, zaista doživela ogromne
razmere u Srbiji. Tog trena su ljudi prihvatili prijavljivanje na e-portal i e-vakcinaciju u trenu. Dakle, vrlo lako su se i stari i mladi navikli da putem e-portala mogu da se prijave za, da dobiju svoj termin za vakcinaciju, kako ne bi gubili vreme, ne bi čekali. To je suština, da kada je nešto nužno, onda se vidi svrha svega toga. I često kad pričamo o reformi javne uprave, to bude onako rogobatno, ljudima nije jasno šta sa to tačno znači strategija reforme javne uprave. Onaj čovek koji svakodnevno ima već dovoljno svojih problema, samo kaže šta to za mene tačno znači. To znači za građane Srbije mnogo moderniju, jeftiniju, jednostavniju i bržu uslugu u gradovima i opštinama, odnosno u opštinskim i gradskim upravama. Ali, kao što je bila e-vakcinacija, imamo e-upis u vrtić, u osnovne škole, u fakultete, na fakultete u Srbiji. Vi sada i u MUP-u možete mnoge elektronske usluge da zakažete i da dobijete. I postoji brdo drugih stvari, komunikacija sa različitim inspekcijama, sa katastrom na različite načine. I ono na čemu moramo malo više da radimo, to je promovisanje e-sandučeta. To je jedna vrsta elektronskog sandučeta, zapravo kao mail gde ćete se vi dopisivati sa različitim državnim institucijama. Kada vi otvorite profil na e-portalu, to svako može da proveri na euprava.gov.rs i da pogleda opciju e-sanduče koje se odmah nalazi među prvim linkovima, prijavi se za e-sanduče i nakon toga vi komunicirate sa državom. Dakle, sve ono što su poreska rešenja, sve ono što su raznorazne potvrde koje bi vam država slala na vašu kućnu adresu, pa poštar vas nađe ili ne nađe, mora lično uručenje, sve to dobijate svoje e-sanduče koje ima e-pečat, otvorite jednostavno svoj inbox, e-mail i kao što se dopisujete bilo sa kim, tako se dopisujete sa državom i onog trena kad vi otvorite taj mail, smatra se da je vama uručeno to rešenje, tako da ste apsolutno zaštićeni elektronski i kroz različite sertifikate i to značajno olakšava život i zaista možemo vreme i novac da trošimo mnogo na pametnije stvari nego na tu administraciju. Ali je potrebno i da se mi promenimo, da građani budu spremni za to, ali sa druge strane i lokalne samouprave moraju da promovišu tu priču, moraju da ljudima objasne šta je to što su osavremenili. Ljudi to na kraju vrlo lako primete, jer uđe u jednu šalter salu, to je jedinstveno upravno mesto, i na tom mestu, u tom prostoru sve završe. Ono što za Mionicu nije pohvalno u ovom trenutku, Mionica nije aplicirala za jedinstveno upravno mesto. E to hoću da vas pitam sad upravo za Mionicu, izvinite što vas prekidam, ali da, u Mionici smo i treba da pričamo o toj opštini. Da li ste zadovoljni razvojem ove lokalne samouprave i kakva je saradnja uopšte sa rukovodstvom? Uvek to može da bude bolje. Za sada je odlična saradnja i kroz ove projekte za koje je Mionica aplicirala za sada, zaista sve se odvija onako što je predviđen tok i u rokovima i za nas je vrlo važno, mi uvek strogo kontrolišemo kako je trošen novac koji je namenjen za različite projekte i evo to što smo prisutni danas na Mišićevim danima koje smo delom finansirali, govori o tome koliko nam je važno da tu saradnju nastavimo. Za jedinstveno upravno mesto Mionica nije aplicirala jer nema neke preduslove koji su neophodni i samo 14 gradova i opština u cijeloj Srbiji je za sada uspelo da se prijavi, još nekih 11 će im se uskoro prijaviti, što ne znači da Mionica već sledeće godine neće moći da aplicira za jedinstveno upravno mesto, pa i da vi imate moderniju i bržu i efikasniju i jeftiniju upravu u vašoj opštinskoj upravi. Bili ste ovde jednom prilikom vezano za vakcinaciju, posetili ste vakcinalni punkt u opštini Mionica. Kakva je situacija sad? Da li ste dobili povratnu informaciju? Da li se nešto poboljšalo u tom smislu? Ne mogu da kažem da se nešto popravilo jer su i dalje brojke. Evo sad baš hoću do detalja da vam kažem. Kada je Mionica u pitanju, na današnji dan, dakle 20. jula u Srbiji, jer je vakcinisano 2.664.000 ljudi, što je nedovoljno, to je negde oko 50% i to nije dovoljno za kolektivni imunitet, moramo da budemo bolji i na nivou Srbije i spremaju se zaista ozbiljne kampanje gde ćemo probati na različite načine da motivišemo ljude koji još uvijek razmišljaju da li se treba vakcinisati ili ne, da se uključe u tu priču, a i da svakako nagradimo one ljude koji su se do sada vakcinisali, pokazali odgovornost i koji žele da ta epidemija se završi što je pre moguće.
moguće. A kad je mionica u pitanju, ukupno 25,58% ljudi u mionici punoletnih je vakcinisano samo. To je nešto oko 2700 ljudi, nešto malo više, to nije dovoljno. Mionica se nalazi na samom dnu lokalnih samouprava kad je vakcinacija u pitanju i osim nekih opština poput Tutina, Sjenice, Novog Pazara, Lajkovac, zatim je tu Mionica, Jub, to su među najlošijim, najnižim procentima, to svakako ne može da bude pohvalno jer znači da ste svi u velikom riziku i da oni ljudi koji jesu vakcinisani, ovaj procenat od 25,58% ljudi nije dovoljno za kolektivni imunitet kod vas, što znači da postoji rizik da zaista dugo traje epidemija i rizik od zaražavanja. Brojka koja je takođe užasno alarmantna, to je da mladi ljudi od 18. do 30. godine samo 5% njih je vakcinisano u mionici, što znači da, bez obzira na to što smo jedno vreme govorili da su mladi ljudi zaštićeni, da su oni poslednja kategorija koja može da se razboli, svakako ste i vi čuli za informacije da mnogo mladih ljudi je takođe imalo smrtni ishod kada je zaražavanje COVID-om u pitanju. I evo baš sad možda da se obratim mladim ljudima koji su sumnjičavi prema vakcini i koji radije slušaju antivakserske teorije, ali rekla bih zavere, jer to zaista nije istina. Lekari sve glasnije i glasnije govore o tome da je vakcina ispravna, da svakako ne utiče na sterilitet. Ja nisam lekar, ja samo ponavljam tvrdnje lekara koji se nalazi u kriznom štabu, da zaista ne postoji nikakav rizik i da ovi 2 miliona i 600 ljudi, skoro 2 miliona i 700, pokazuju o tome da nije bilo neželjenih reakcija. Iskreno, kratko je od primene vakcinacije, pa sad ne možemo reći imali ili ne dugotrajni posledica, ali gledajući u celom svetu i zemlje koje imaju veliki stepen vakcinacije, mladi se i tamo vakcinišu istim ovim vakcinama i nema razloga da naši budu nepomerljivi do te mere, mada je to neka moda u Srbiji, da nekako uvek teramo kontru, da kažem. Ali razmislite samo o tome da preko 90% preminulih od COVID-a nije bilo vakcinisano, to je užasna brojka, to vam je jasno da ako ste vakcinisani da ste u dobroj meri zaštićeni. I reći ću vam da ozbiljno lečenje od teških slučajeva COVID-a državu košta po pacijentu oko 100.000 evra. Ne radi se o tome imali ili nema 100.000 evra, ali treba da razmišljamo o tome. Za mene je vakcinacija i jedan čin patriotskog ponašanja i rekla bih pitanje nacionalne bezbednosti. Ako se vakcinišeš, sebe zaštitiš, štitiš okolinu, ti zapravo čuvaš i državu. Jer ako razmišljaš o tome koliko će kako biti rasipani resursi na lečenje ljudi koji su mogli biti vakcinisani i koji su mogli da spreče da budu zaraženi, onda tu nema daljeg razmišljanja. Svakog dana kojeg odlažemo da ne budemo vakcinisani, mi smo produžili epidemiju i kad ljudi kažu dokle će ovo da traje, kad će ovo da se završi, stručnjaci u svetu govore da će ovo najmanje trajati još 4-5 godina. Iskreno, nisam za ovako lako ponašanje i lako odbacivanje i maski i restriktivnih mera. Mislim da bi to morali da pooštrimo na vreme, da je bolje preventivno da se vratimo i maskama i da pazimo na ponašanje, da sprečimo okupljanja velika, da znam da smo željni svi toga. Negde neka brojka govori da oko 40.000 svadbi, različitih proslava i svečanosti je pomereno i nije se dogodilo ovih godinu dana koliko smo bili sprečeni zbog COVID-a. I sad razmišljajte koliko nas svih tih svečanosti tek očekuje i koliko je to veliki rizik. Mislim da ljudi treba da budu ozbiljni, da se vakcinišu što pre i da svi promovišemo to među sobom i naravno da utičemo i na mlade. I verujte mi, veliki broj ljudi kada ozbiljno sednete i popričate s njima i kad kažu pa i nemam neki razlog i mogu da se vakcinišem, e te ljude treba dovesti do vakcinacije. Ima svakako i onih koji ne mogu da budu vakcinisani zbog medicinskih razloga, ali o njima ne pričam, pričam o ljudima koji nemaju nijedan razlog protiv vakcinacije, a to ne rade, a sigurno sam da će kad tad uraditi, samo gubimo vreme time što čekamo krajnji trenutak kad će biti vakcinisani. Evo, za sam kraj, kratko, mnogi smatraju da je na delu beogradizacija Srbije, da su lokalne samouprave zapravo zapostavljene. Koja je vaša poruka?
Slažem se da moramo da radimo na decentralizaciji, nikako beogradizacija, iako se sva naša deca uglavnom okreću ka Beogradu, dobro, naravno i ka Kragujevcu kada su studije u pitanju, Niš i Novi Sad, ali mislim da treba otići, treba se obrazovati, onda vratiti u svoj kraj, da se tu razvijaš, da tu stvaraš porodicu, da tu napreduješ, ali da bi se mladi ljudi vratili iz tog Beograda ili iz tih velikih univerzitetskih centara, njima je potrebno da ovde postoje komunalno rešeno, neka dolazimo problema. Dolazimo na početak priče. Dolazimo na početak priče, da zapravo smo svi nekako dužni da razvijamo taj naš kraj i da se na kraju sve svede na neki patriotski čin, jesam li tu da se vratim svom gradu i da pomognem njegov razvoj, šta će biti od Srbije ako se svi prebacimo za Beograd? Ja sam Kraljevčanka, inače, i mislim da i Kraljevo, kao nekadašnji, jedan od većih gradova u Srbiji, je negdje izgubio taj primat i da mnogi gradovi poput Kraljeva treba da ponovo vrate sebi sjaj i one resurse koje su imali, stvarajući uslove za mlade ljude da se vrate u svoj grad, da tu rađaju decu, da tu formiraju porodice, ali da započinju i svoje biznise. Ne možete vi danas mladim ljudima koji žele negde da odu da ih zaustavite, jer u vašem gradu nema dovoljno sadržaja koje bi njih zadržali. Ali pogledajte, ako vi kao mlada žena imate prostora da u vašoj televiziji se razvijate, ako neko ima osjećaja za sve to da vas podrži, da pored svog redovnog posla imate još neki privatni posao ili projekte preko kojih možete da se i kreativno izrazite, jer mislim da je to glavna suština za mlade ljude. Nije toliko ni u tome koliko ima novca, ni koliko imam li toliko puteva, imam li toliko nekih infrastrukturnih stvari, to jeste važno, ali taj lični osjećaj zadovoljstva života u jednoj sredini, kad ste vi zadovoljni jer su tu vaši prijatelji koji su zadovoljni, kad ste zadovoljni jer možete da stvorite porodicu ili imate dovoljno radnog mesta, kad prepoznaju vašu kreativnost na poslu, kad se to ceni u okruženju, kada se vi osjećate dobro u okruženju u kojem jeste, e onda vam to neće dozvoliti da vi odete. Naravno da vi, recimo kao mlada novinarka, svakako ima imate bolju novinarsku budućnost u Beogradu na nekoj od televizija, ali mislim da svi moramo da razmišljamo o sredinama iz kojih smo potekli i ako i vi i mnogi ljudi poput vas odu iz svojih sredina u kojima mogu nešto da urade, pa onda će beogradizacija stvarno da stupi na snagu. Dakle, i Republika treba da se bori da radimo na decentralizaciji, ali i pre svega vi, mladi ljudi, svojim nekim patriotskim činom da pokažete da ste tu i u toj razmeni između vaših želja i ono što je mogućnost sredine, treba da pronađemo neki balans i neki prostor za razvoj naših sredina. Ali mislim da i mladi treba da budu glasniji, mislim da je potrebno da budu aktivniji, da traže i od lokalnih samouprava, od gradova i opština više programa i sadržaja za njih, ali i da se uključuju. Ja sam lično za to da uvek pomognem mladim obrazovanim ženama i da pronađu posao i da omogućimo više projekata kroz koje one mogu da se izraze, sve više mladih ljudi koji rade i od kuće i kroz različite online projekte. Ali sam za to i da beogradizacija stane, jer mi nećemo moći, jednog dana ćemo se okrenuti, Srbija će biti prazna, neće biti dece, ostaće samo starije stanovništvo u gradovima i opštinama i sve će biti skoncentrisano u Beogradu, to je neki trend i u svetu, ka velikim metropolama, ali mi to ne treba da dozvolimo, zato što toliko raspolažemo prirodnim bogatstvom, toliko ima resursa širom Srbije, da je šteta da sve to ostaje pusto i mislim da Srbija i vredni ljudi u Srbiji nisu svesni koliko imamo i dobru klimu i dobro geografsko podneblje, prirodne resurse i lepote koje mnoge zemlje zaista nemaju u okruženju. I tek sada kada smo sprečeni da negde putujemo, nama postaje jasno koliko je Srbija lepa i koliko može da se letuje i provede odmor u Srbiji. Pa evo ja putujući danas od Aranđelovca gde sam bila tokom prepodneva u poseti do Mionice, onako prošla kroz srce Šumadije i videla koliko je zaista divna centralna Srbija, ali vam moram reći isto tako da se vidi da
je to prilično nenaseljeno ili napušteno. Dosta sam videla poljoprivrednih gazdinstava i kuća, onako domaćinstava, da su kuće zatvorene, vidi se da je to napušteno, a to ne smemo da dozvolimo. Nadamo se da će to biti bolje sledeći put kada budete dolazili. Jeste, vi ste imali takođe jedan od projekata u Mionici gde ste delili, jel tako, kuće za one koji su se prijavljivali u okviru tog projekta i to je izuzetno lepa akcija. Radimo na tome, natalitet je nešto što mora značajno da se popravi u Srbiji, ali i država mora da pokaže da je tu. Kada je natalitet, borba za natalitet u pitanju, nije dovoljno samo da nateramo nekoga, odnosno da ga ubedimo da rodi, treba biti tu prisutan i kasnije i kada ta beba raste kroz vrtiće, kroz školu, kroz različite podrške, kroz pomoć mamama sa fleksibilnim radnim vremenom i kroz mnoge druge moderne forme podrške mladim roditeljima uopšte. Evo nekako to bude tema za neki naš naredni razgovor, evo vremena poprilično ističe. Hvala vam puno na ovom razgovoru i nadam se da kad za sledeći put budemo pričali, pa da će biti situacija nešto bolje i u Mionici, ali i generalno u Srbiji. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme da govorite za naš program. Hvala vama, prijatno večer, želim svima. Evo, gledali ste emisiju Razgovor Plus, ostanite uz naš program, prijatno večer.